kao za žedno voda na dlanu, tako za mene si ti, a za tebe ja. Isti smo znaci i krvna grupa, kao u mraku srce mi... Ono nešto drugačije, ono nešto bi drugačije, razumeš? Aptesa me, algo diferent, ali moraš tako da je teatralno, razumeš? Pa tako teatralno, jel? Ambroziju, aptesa me, algo diferent. Aptesa me, algo diferent. Svako dvoji malo da levo od nas. Pa si rekao, Zorane, kako treba da kažem? Ambroziju, aptesa me, algo diferent. Čekaj, tako, kako? Ambroziju, aptesa me. Aptesma. Algo diferent. Algo diferent. Ne znam šta sam rekla, ali baš... Čekaj, Ambroziju treba da odgovori. A ko je Ambroziju? Ja sam Ambroziju šofer, jebote. Izbacite ovu Ambroziju odavde, rano počela. Ajde, dok svi nismo izbacili, da kažem. O, minja signora. Trehoše. Merci, Goco, ispravi telefon, ljudi, evo nas. Neće da mi ispadne telefon. Na putu za Požarevac snimamo veliki koncert koji će se emitovati na televiziji DM Sat. Zoki, naš multimedijalna ličnost, šofer, gitarista, kompozitor, sve. Ajde mene sad nešto pitaj. Ona je stavila naočare, bitno da je ona zvezda ovdje u kolima i bolivu. Pa znaš kako mi pevači stavimo naočare i pokrijemo sve što ne valja kod nas. Čekaj, ti ispravim tebe. Ome je nadjeno da imam YouTube kanal, jabdale. Oco, postala si YouTuberka, svi mediji pišu vlogerka. Koliko je teško biti YouTuberka u današnje vreme? Čekaj da ti kažem, meni mnogo teško, ja ne mogu da pustim zavljam i ovo što treba. Ali, prosto sam takva osoba da neću odustati. Ono do duše zavisi koliko ti budiš imao živaca sa mnom i koliko me nateraš da se angažujem. Ambroziju, aptesmo, and... Algu. Diferent. A neki nam se smeju ovde. Vas dve plavuše, najbolji spoj, Danijela, Goco. Ste spremne vi za ovaj koncert? Ja sam spremna, ali imam tremu, znači, zato što imam veliku odgovornost, jer imam ovakvu gošću danas. Danijela je toliko lepa i pozitivna. Ja sam joj rekla što želim da sednem pored tebe i evo drži me rukom, pošto sam ja zentarica, to je svima poznato, i pošto je meni ovo, zapravo mi prvi put ovaj program, na ovaj način, na drugim jezicima, sa drugim aranžmanima i pevano na drugi minimalistički način, ja prvi put to tako pevam kao koncert. Znači, ne jednu numeru dve, nego ceo koncert, tako da... Kod Danijele. Kod Danijele. Počinje konci. Daaa! Mene izvode ko skoro ko mladu. Skoro ko mladu. Skoro ko mladu za konci. Tako ja. Oh, yeah.
iznenadi i sebe, a ne samo nas. Da, da, da. Ti sebe iznenađuješ, redovno. Bravo! Ljudi!